parali. Dakle, predivna atmosfera, mnogo dece, kej, kakav drugi nemaju, vreme nam je išlo na ruku i kako sam ja konstatovao, Bog pomaže vrednima i dobrima. Da, zaista je divno videti puno dece na keju. Mi u stvari održavamo kej pre svega zbog šetača, rekreativaca i dece. I prolećni kros, kao što vidite, protiče u najboljem redu, dobro je organizovan, dobro je posećen i ovo je jedan mali rekreativni ispit za decu, ali pokazuje da i deca koja prvo stignu imaju perspektive da se bave atletikom ili nekim drugim sportom. Upravo to, odavde se počinje. Vi ste stvorili, lokalna samouprava je stvorila sve moguće uslove da se odavde krene različitim putevima. Mala digresija, juče se javi Uroš Mijalković, odlazi na pripreme, ide na evropsko prvenstvo. Ja bih rekao da je Uroš odavde počeo. Tu ima simbolike. Mnogi sportisti su odavde počeli i svi dobri profesionalni sportisti su krenuli da se takmiče u svojoj školi, za svoju školu. I školski sport jeste neki izvor i početak takmičarskog duha kod dece. Dakle, osim učenja osnovnih elemenata, sportom uče se i polako takmičarskom duhu. Naravno, ovo u prvom planu nije pobjeda na ovom krosu, u prvom planu je da deca učestvuju, da trče, da se druže, ali naravno oni koji pobeđuju, polako se kod njih razvija i takmičarski duh. Ono što svi konstatuju, a to je ulaganje u mlade, ulaganje u sport, se uvek isplati. Naravno, ako ne ulažemo u mlade i sport, šta ćemo da ulažemo? Dakle, to je perspektiva i to su konzumenti svih ostalih infrastrukturnih objekata, budući radnici u ovom gradu, budući nosioci funkcija i razvoja grada. To su deca koja treba da počnu da se edukuju na sportskom planu. Pirot je grad sporta, tako da rekao bih da je ovo jedan od simbola toga. Kad krenemo gradom, naćemo još mnogo i hala i bazena i svega i svuda ima puno deca. Tako je, tako je. To je posebno zadovoljstvo što svuda ima puno dece. Čak po mnogim mesnim zajednicama traže dečje igralište sve više i više. Ono što je najbitnije što smo mi zacrtali i ispunili, da su nam svi sportski objekti puni, da je bazen prepun i to je zadovoljstvo kada se vidi. To je, rekao bih, pobeda mladosti i sporta koju ste vi na neki način omogućili. Pobeda mladosti, sporta, ideja koju smo imali. Čestitam. Hvala.